I dobar dan, ovo je još jedan kratak pregled iz DM-a jer imate jučerašnji duži video, njega obavezno pogledajte. Ovo je melatonin, rekla sam vam da lakše utonete sa njim u san. Prosto onaj koji ima problem sa spavanjem, melatonin na prirodnoj bazi, možete uzeti ove kapi ili one tabletice ispod jezika, zato što brže ulaze u krvotok. Kada je u pitanju ovaj melatonin, tablete, njih ne preporučujem zato što sporije deluje. Tako mi je rekla farmaceutkinja iz apoteke i ja se toga držim. Imam primer i kod sebe, dakle ovo preporučujem što sam vam pokazala. Ovo su vam bombonice, tačnije kao bombone vitamini. Imate ovde recimo na početku magnezijum i neke druge vitamine. Možete ih uzeti nekoliko, samo nemojte preterivati, inače jako su lepog ukusa i bez šećera. Grožđani šećeri u njima divne su, bolje da uzmete ove bombone nego one bombone u prodavnici koje goje i ničemu ne služe. Ovo su vam salvete koje su predivne za svaku priliku, za sve moguće rođendane. Ja sam oduševljena. Ja kad sam videla ovo u DM-u za rođendane, za slavlje, za slave, šta god, oduševila sam se. Tako da preporučujem ove njihove salvete neobičnih oblika. Ovo su vam čarape koje su jako kvalitetne. Evo imate i Gerbi čarape. Malo njih kupuje čarape ovde, a ja sam pronašla bukvalno najlepše. Evo vidite, toliko su jake boje, tako su lepe, a cena je, vidjet ćete, fenomenalna. Dakle, možete i čarapice kupiti, nekako DM ima sve. 419, 420 dinara, 3 para, pogledajte kako su lepe, tako da ja njih preporučujem, 100% kvalitet odličan i eto, to je još jedna moja preporuka iz DM-a. Tako da DM stvarno ima sve. Trenutno možete bukvalno mnogo toga pronaći, čak i ono što ne spada u te neke drogerijske proizvode i to mi se jako dopada. Evo vidite, neobične dezene. Evo ove se baš nešto ne isplate, 200 dinara komad, mislim bolje je kupiti ono malo pre, 3 komada, 420 dinara, tako da to preporučujem. Ovo su mi omiljeni ovi orijentalni gelovi za tuširanje, jaki su prilično, ali opet ostavljaju tu neku lepu, laganiju notu, iako su orijentalni, nisu dakle onako napadni da guše. Takvi su im i omekšivači, tako da preporučujem i ove gelove i omekšivače. Još jednom sam to napomenula u videu i obavezno odgledajte jučerašnji video, duži video, gde ćete vidjeti mnogo više mojih preporuka. Evo, ovo je jedna isto tako od tih. I ono što bih vam isto tako preporučila, to su ovi tečni sapuni koji imaju dobre cene. Imate i ove pH neutralne, ali sada ću vam pokazati ove koji jako lepo mirišu. Imaju te neke cvetne note koje mi se dopadaju. Evo ispod su dole, sada ćete vidjeti. Evo to bi bilo to. I pozdrav do sledećeg gledanja.